Thank you.
chłopcze, Steima. O, lečko. Dobar tek. Šta ima? Kako su ovi spet za ovo gore stigle? A moram bolj stigle, snima tu gore. Kako, jesu išli ovim? Domaći. Ja ba, pa sve tako. A jesu vidi tu negde one? Četnici. Nisu baš blizu. Ne, u četničku konzervu jedan, on me smetao. To smo ostavili, jel? Pa malo smo indigli. Zna smešno. I njihova policija, Bog zna kako imam pace zube. I puška nam ide, s puškama, nisam bez puška. Imamo malo uzim. I ova je salata. Sve, čuturite, sve ovo niko već. Samo nije ožica. I luk. On ti je bio uzeo jedan iz Dubrovnika. Šta je bio? Ovo je kupio bio jedan iz Dubrovnika. Da? Kako je nije već. Htio je tu napraviti neki lokal. Da. Restoran je htio. I eto šta je. Sad je bio.
Ovi tu. Sva malo. Lepoglavčan, daj maži, snima se. Lepoglavčan. Lepoglavčan, daj se okrenu. To, to, ma.